Počinjemo, ovo je ulazak s vrha Skadarvije. Da se spuštamo, Skadarvije je poznata kao mesto nekadašnji boema i sada je to prepuno kafana. Sreća te kafeđe stavljaju makar veštačko zelenilo, pošto jeli zelenila nema. Da podsjetim, ova ulica koja je stvarno simbol Beograda, stara u Beograda i koja je turistička atrakcija, je bila renovirana pre 2 godine. To je bio najavljen kao mega projekat. Evo, ja samo da vam pokazujem kako sve to izgleda kada je renovirano. Znači, ne preporučujem devojkama nikako da hodaju u štiklama ili obućama, jer i meni se patika ovde vrlo često zaglavi na ovim rupama. Prema tome mislim da devojke, ako dolazite, devojke dame, ako dolazite u Skadarviju, onda prilagodite odeću ako hoćete da sačuvate glavu, noge, kolana ili, ne daj Bože, kuk slomite. Mi sad idemo jako polako niz brdo, ja upravo da vam prestane. Vidite, ovaj kamen. Ja ne znam šta je tolika mudrost srediti ovako nešto. I čija je ideja da ovako bez ikakvog smisla ređa kamen, navodno to je kamen sa, ako se ne varam, iz Grčke bio, ili to sam negde pročitao, da li je istina, ne znam, da je dovučen sa neki plaži. Ja kažem, bolje da je nisu ni radili. Prosto ovako, ponos Beograda i turistička atrakcija, i to nebrojeno puta ste mogli da vidite na svim kanalima, ako su stranci oduševljeni na ovom ulicom, to je u redu. Ovo je, kažem, simbol nekog starog Beograda. Ali nema stranca koji se nije požalio na mogućnost povreda hodajući. Verite, jednostavno je meni u patikama probada ovaj kamen. Pritom, to su 2 različite vrste kamena. Mi ćemo se spuštati dalje, jer znam da na kraju ove ulice, mislim da su napravili vrhunac svog neimarskog, da kažem, antitalenta ili dilentatizma. Gledamo sada, kažem, idem polako, namerno, da biste videli kuda i kako izgleda ta Skadarvija, a ruku na srce, ja kao neko ko je rođen ovde, zaista me vezuju i lepe uspomene za Skadarviju. Žalo bi da se povrati onaj stari sjaj, ali zaista i da se uredi na način kako bi ljudi, mislim, sačuvali noge. Ja kažem, i moj baki bira kamen, deda stane da mu ne upadne šapa. Da mu ne upadne šapa i da se ne povredi. Ali dobro, on je već pas, pa je to nekako i naviko da izbegava rupe, ali vi ako dobro ne obratite pažnju, pogotovo sada smo na dnevnoj svetlosti, pa je prilično dobra vidljivost. Naravno, ovde ono što mu pričam stalno, nikad dosta gradnje, uvek može nešto da se zida, uvek može nešto da se zaradi, uvek može jedan investitor da nađe, evo nađene, znači u sred Skadarvije, gde god možeš ti palac ukradi, dobi,
i tu verovatno će opet, Bog te pite se, radite, siguran sam da neće biti u ambijentu ovom skadarlijskom, ne veo da će to nići isto, verovatno neki nada sve modern ili kako kažemo urbani objekat. Evo, ovako je nekada svako večer bilo u skadarliji sa muzikom, narodno, metno, nazovite, to je bohemska neka kafanska muzika, evo vidimo i sada, možete i čuti, ali sve vreme vas upozoravam, pazite. Evo. Znači, kažem sve jedno, znači, nemojte da se opuštate pa da gledate mnogo levo desno, jer, definitivno, saplašite se, mislim. A, pošto je ovo, kažem, bohemska ulica, gde ljudi vole da popiju vino i alkohol i da se opuste, mnogo mi mislim da ni muškarcima, ako popiju, pa baš treba da se spuste, nije baš zabavno. Opet problem, naravno, šta sa našim zelenilom, jer ovde kažem, mislim da u Beogradu više nećemo viđati. Vidjet ćemo onako, imamo utisak samo u udžbenicima da vidimo zelenilo drveće, a u pozadini ćemo slušati zelena trava do ovog ili tako nešto. Znači, ono na trgu bi mogla da ide pesma prateća, ja bi pustio, pošto još tako vole da na samom trgu puštaju povremeno muziku, ja bi tu pustio muziku kocka do kocke, kockica, koja ima logike, jer ove kockice su isprevrtane, ovde ne znam, sitrom kolo do kola, odošem i kolena, na primjer, može da bude to. Jer evo dok sad hodam, ja mislim da sam, pošto kažem, ovaj moj pas malo vuče, da ja mislim da sam izbacio kuk iz ležišta. Naravno, šalim se, ali koliko se šalim, toliko i mislim da govorim istinu, ko što i uvek to radim. Sada mi pogledajte ovaj neproporcija, disproporcija sa jednog kamena na, to je taj kamen o kome sam pričao, koji ima blage veze sa životom, sa ovim autentičnim. Sa ovim autentičnim. Zašto je to, čija je to ideja? Zašto nijedan projekat ne može da se uradi, a da budemo ponosni, srećni, zadovoljni? Evo ja kažem, ja ću stvarno od srca čestitati bilo kome, iz bilo koje stranke ili bilo ko da je gradonačelnik. Evo, ovde nalećete sada, sreća pa je dan, pa se vidi. Znači, ja ne znam šta je ovo, da li je ovde bila predviđena ili polomljena svetiljka, ne veram. Nosač izgleda drugačije, a ono je sad pretvoreno ovu mini kantu za džubre, šta ćemo, valjda nema dovoljno, verovatno su te kante jako skupe, mislim, shvatate da ja sam ironičan, to je sigurno. I ne znam, kažem, eto, pogledajte ambijent, stvarno divno, ali pogledajte iz ovog ugla koliko je to sve prilično neravno. Kako nema logike. Onda, naravno, na sve ovo, pored ovog kamena, od jedan put, mešavina stila i prelazimo na kaldrmu. Hajde, ne mogu da grešim dušu, ovdje ću se sada našaliti. Možete da vidite da ipak ovaj grad misli na zelenilo i da između kocka ove kaldrme se pojavljuje niče neka travičica. Neka travka, eto tako da kad budete hteli detetu da pokažete kako izgleda trava, dovedite ga da vidi ovde između kocki kaldrme, da vidite
u Skadarlinu. Stižemo do samog kraja, gde izlazimo na Bajloninu pijacu, sreća te su tu u prvom redu cvećare, da mogu bar da vidim nešto, nešto cveća. Evo, postavljene su ta projekat koji je rađen, da su postavljene rampe za dostavna vozila, verovatno. Ja kažem to dostavno vozilo, ja pretpostavljam da mora biti ozbiljan terenski auto, da sve ne bi izlomili točkovi šasije ili već kako se zovu delovi na kolima. To je bilo jedan kraći prikaz, evo i ovde možete da vidite opet, ovde možete da vidite isto. Kako je to sve, ja ne znam zašto, mora to tako da se uradi. Uopšte, ja sam sam, a verujem i svako od vas je ponekad nešto radio u svojoj bašti, u zgradi, u dvorištu. Ja mislim da bi svako od nas ovo bolje uradio. Gledajte to, verujte mi, putovao sam ovakve stvari, ovo treba bude ponos Beograda, ove tri lokacije koje smo obišli, zašto to ne može da se uradi na kvalitetan način, meni to jednostavno ne ide u glavu. Evo, ovo su spojevi, tu su rupe, tu su krateri. To su krateri, to je potpuno za mene nepojmljivo. Eto, mi možemo sve dalje da obilazimo i da obilazimo. Ovakvih lokacija je svakako, veliki broj. Ali eto, to su ta tri objekta. Tri lokacije zapravo, izvinjam se. U jednom od priloga naša produkcija pustit će snimak kako je urađena staza za slepe u Birčinovoj ulici preko puta, odnosno sam ruskom ambasadom. A to će biti jedan poseban videoklip koji ćemo postaviti. Pogledajte, procenite sami ko je ovde lud, kako mi to sve dozvoljavamo. Evo, znači potpuno nejasno zašto se to mora ovako raditi. Zašto se mora sve ono što je lepo, makar samo da se vrati u staro pređašnje stanje, ja ne znam. Mislim, mogu samo da slutim da su u pitanju investicije, da bi te taj neki novac predviđen za rekonstrukciju završio nekoj firmi privatno. Eto, toliko za sada od mene. I, naravno, Bajkija, veliki pozdrav i gledamo se dalje. Svim gledalcima kanala Vreme istine, kao što sam i obećao prošli put, došli smo da vidimo kako to ova vlast popravlja nešto što nije bilo razloga za popravljati. Ovog puta smo ispred Trga Marksa i Engelsa. Ja vas molim da podržite rad naše produkcije, kanala Vreme istine. Biće uvek zanimljivih materijala, zanimljivih tema. I klikom na dolar, to znate šta vam je činiti. Ovde se nalazi i naš kućni ljubimac Baki. Evo, možete da ga vidite. On je moja senka. I evo, dolazimo do ovoga, ja ne znam kako sad to da nazvam, ovog rugla. Prva slika koju ćete zapaziti je da ovde trava, zeleniš, drvce ne postoji. Ja kažem, valjda su ti ljudi koji su rešili da upravljaju gradom jednostavno alergični na zelenilo, jer ja drugo objašnjenje nemam. Kažem,
sa vernim ljubimcem sada mogu da idem ovim platom, ovo je sad bukvalno plato, Narodnog muzeja, ali čim bude bila temperatura u Beogradu 30 stepeni, verujte mi, asfalt će dostići temperaturu 42, 47, pa ponekad i 52 stepena. Nemojte se čuditi ako vam ovde i džonovi na patikama počnu da se tope. Ako budete u mogućnosti, pogledajte kako je izgledao nekada ovaj trg prepun zelenila. Onako baš je bilo reprezentativno. Mogli ste se odmorite, mogli ste dođete na sladoled, mogli ste da se u sred grada negde malo i pobegnete u neki hlad. U ovom trenutku ja sem suncobrana, koji verujem da će na leto, kad budu bile one paklene vrućine, sem ovi suncobrana, ne vidim jednu zaštitu da bismo mogli da pobegnemo, i verovatno će se umesto sadašnjih grejalica ispod ovih tendi i suncobrana tada stavljati i vodene prskalice, ne bili se ljudi malo rasladili. To vam je izgled koliko slika i prilika, koliko ljudi ne vole, ali baš ništa zelano. Evo čak i kod samog spomenika ovete, čak se ni to niko nije setio ljudi da stavi zumbule ili ne znam. Siguran sam da postoji neko cveće koje ne bi baš oštetilo budžet. I pitan se ovo je to, da li će firma kao što je gradsko zelenilo i uopšte i kada raditi svoj deo postavljaju, će se možda firma i ugasiti, jer definitivno zelenila šetajući centru grada teško da ćete videti. A znate sami da i u bloku 63 i u Novom Sadu i svude gde god može negde nešto da se zabetonira, to će neki čelni ljudi ovog rada to sigurno uraditi, budite uvereni. Ne mogu da se ne setim odmah onako one pesme legendarne sjajnog jednog muzičara koga svi znate, Rambo Amadeus. Siguran sam da znate onu pesmu beton nama treba i tako dalje. Mislim da je i gradska vlast nekako tu pesmu usvojila kao beogradsku himnu. I mislim, pričao sam i sa turistima, znači svako je ovde dao zamerku da li je moguće da na ovoliko površini nema niko osjećaj da je zelenilo potrebno. Ovde vidim da su radili konstrukciju onih legendarnih kocki, evo mi ćemo tu proći, vidjet ćemo, ali ovde ja vidim da i ove kocke baš nisam siguran da koliko već sledeće godine neće biti za upotrebu, odnosno neko će to morati opet da prevrće, obrće, kako je govorio gospodin Vesić. I evo, onda to se može videti na ovom potezu baš gde se skreće. Ja nisam siguran da su ove ploče, kamene, uopšte predviđeni za teška vozila kao što je gradsko saobraćajno Beograd. I evo, to su već se pojavili, znači radovi su završeni, ako se ne varam, preključe, samo sekund,
tu se već dolazi do odvajanja ovih kocki. Reći ćemo na ono što je meni, kao nekom koji je volao kao mlađi da ide po kafanama i volao taj deo rada, sići ćemo i do skadarlije, da vidimo kako je ta skadarlija dugo najavljivana i sređena. Nastavljamo u sledećem javljenju. Evo nas ovde. Sve je ovaj ceo Vlato Trga i Mercija, Trga, Sengis, Nikola Pašić, već kako se zove danas, je u radovima. Pogledajte, to je obeleženo, sve je zatvoreno sa svih strana i ja sa Bakir, naravno, tražimo prolaz kako da priđemo. Ako ne priđemo, naravno, snimit ćemo to iz drugog ugla. Jer, kako kaže jedan čovjek, ime mu znate, nema predaje. Tako da se ni mi nećemo predati dok ne dođemo do nekog dobrog video materijala. Evo, ovdje ću ja pokušati da vas snimim kroz koliko imam proreza ovdje. Evo, vidite šta se tu radi. To je sad sve razrušeno. Kompletan. Fontana je izrovana. Evo, prilazimo s druge strane. Duše, malo je teže zbog saobraćaja, ali sa svih strana prilično gusto su nameštene ove zaštitne ograde. Ko je bio u prilici, ako niste bili u prilici, niste možda iz Beograda, uđite na Google, pogledajte kako je izgledao nekada taj trg sa sve svojom fontanom. I bit će vam jasno da nije bilo potrebe uopšte za ovim radovima. Znači, jedna nenormalna količina, pa ja bih se usudio da kažem je vašluka, evo danas niko i ne radi. Evo ovdje vidite i ulaz u dvoranu Doma sindikata. Evo, to je ono što se vidi. Šta možemo očekivati? Ja ne bih smeo da se opkladim da će na ovom potezu ići nešto dugotrajno. Zašto kažem da neće biti dugotrajno? Evo. Zato što sve nekako, ako ste primetili što je rađeno po Beogradu, nije baš urađeno kvalitetno i bojim se da i sa ovim to, da će se i sa ovim radovima to isto dogoditi. Da je u pitanju naravno neka firma koja je to dobila veća sredstva iz budžeta građana, a da će uraditi ofrlje kao što to inače sve do sada su i radili. Evo nas iz drugog ugla. Možete da primetite. Aki. Možete da primetite. I kažem, ponavljam, ja se izvinjam što kamera trese, jer moj drugar Baki ima neki svoj tempo prilično brz za mene. Tako da ume da povuče. Evo. Imamo i danas, znači očigledno da se ne radi ništa. Mi obilazimo, a evo ga ulaz, evo ga i ulaz u, kako se danas zove, to je bivši dom sindikata, sad već ne znam da je, kažem koliko vidim, MTS dvorana. Znači MTS je očigledno sponsor čega god daje, šta god daje, ali uglavnom, ako mislite da će se ovde dobro nešto napraviti i dugotrajno, moram da priznam da ja ne delim taj optimizam. Volio bih da grešim, svakako kao svaki rođeni
Vrežanin i onaj koji voli, voli grad. Evo sad, posle ovog snimka, prelazimo na, na drugu lokaciju. Ja ću sad proći kroz Bezistan. Dobro, samo baki da, da on još i sve svoje. Proći ćemo kroz Bezistan. I probat ćemo da vidimo što se dešava na trgu. To će biti sljedeći video klip. Ja ću vas za trenutak ostaviti.